Posle jednonedeljnog rada i upoznavanja sa igračima i prilikama u klubu, novi šef stručnog štaba Pirotskog radničkog Dejan Čelar ističe da je izabrao pravu sredinu. Ja sam, moram to da kažem, više nego pozitivno iznenađen pre svega kvalitetom igrača, koji do kraja nisam ni mogao da znam dok ih nisam trenirao nedelju dana. Velika grupa je na nivou Superlige, to ja mogu da kažem jer sam trenirao superligaške ekipe u proteklih 10 godina. Jedna zdrava svlačionica, zdrava ambijent u klubu, taj prvi krug upravljanja, to je stručni štab i ekipa, funkcioniše besprekorno, zdrava komunikacija ljudi iz kluba, mala administracija, ali vrlo sposobna, svojevrsna podrška svakog dana. I ja sam veliki optimista što se tiče bitisanja Radničkog iz Pirota ove sezone u Prvoj ligi Srbije. Radničkom sutru goste dolazi imenjak iz Kragujevca, veliki klub još iz vremena stare Jugoslavije, stari rival iz druge lige Istok. Prvi meč u Kragujevcu domaći tim je dobio nezasluženo visokim rezultatom 3-0. Beli poštuju protivnika, ali će se truditi da nametnu svoj stil igre. Ono što radimo mi i kvalitet koji imamo, uvek verujem da je dovoljan da se pobeđuju utakmice. Znači, ne prilagođavamo se protivniku. Kad sam bio trener Bačke, nisam se prilagođavao sa svojim stručnim štabom ni Zvezdi, ni Partizanu, Vojvodini i velikim ekipama iz Srbije, tako da nećemo se prilagođavati ni Radničkom. Ne zbog toga što ih ne poštujemo kao ekipu i klub, već zato što više poštujemo i verujemo u sebe. To će biti ono što ste videli. Mi želimo da imamo kontrolu nad utakmicom, mi želimo da mnogo puta dođemo u završnicu, da napravimo mnogo šansi. Golman Rastko Šuljagić dobio je preporuku lekara da pauzira još nedelju dana. Čelar neće menjati tim koji je pobedio Bačku. Ja ne volim mnogo da rotiram u ekipama koje ne poznajem, koje preuzimam, želim da upoznam dobro kvalitete, ali nemam problem ni sa rotacijom ako neko dobro radi, ako je zaslužio da se neko odmori, da napravimo to. Međutim, ova ekipa koja je iznela u prethodnom periodu teret i koja je donosila pobedu i koja je sad poslednju pobedu nam donela, će istrčati sutra na teren. Nema tu nekih velikih tajni. Utakmica Radnički Pirot, Radnički 1923 iz Kragujevca, igra se na gradskom stadionu sutra od 13:30.